Dobro večer. Pravilo je da u emisiji Ćirilica gostuju ljudi koji nigde drugde ne mogu da kažu ništa. Koji jedino razgovaraju sa organima manije gonjenja. Pevaju pred policijom, pred sudom. Tu se desilo nešto nepredviđeno. Hteo sam da zovnem i optužene glavne huligane, navijače Crvene zvezde i Partizana, da budu i oni gosti emisije. Međutim, oni su mi se žalili da ne mogu da dođu u Ćirilicu jer im ne dozvoljavaju tata i mama. Ja uopšte ne razumem kakvi su to huligani u Srbiji koji se ne plaše ni srpskih vlasti, ni srpske policije, plaše se mame i tate. I oni nisu mogli da doći. Htio sam da zovnem jednu rusku izbeglicu u Srbiji, jedinu rusku izbeglicu. Međutim, ta izbeglica se trenutno nalazi u zatvoru i hoće da izvrše ekstradiciju, da ga izruče u Moskvu. Belgrad otkazao se vidjeti Moskvi nacionaliste. Мне бы хотелось вернуться немного к теме нашей сегодняшней встречи. То есть к декларации, которую мы сейчас подпишем. О чем эта декларация? Я не знаю, что се десило с ovom Србијом. У време краља Александра Србија је била преплављена руским белогардејским избеглицама који су изградили све ове лепе зграде које ми видимо сваки дан кад пролазимо центром Београда, који су били угледни професори университета, угледни професори гимназија, не само у Београду, него по целој Србији. A sad smo spali na jednu rusku izbeglicu i nju smo uhapsili i hoćemo da je izručimo. To je prijatelj mojih večerašnjih gostiju, Ilja Gorjačev. Ilja Gorjačev, je tako? Da. Kako ste ga upoznali? Hronološki, koga je prvi upoznao? Verujem Mladen. Da. Upoznali smo se pre 10 godina, najprije preko interneta. Ilja je u to vreme bio student istorije koji je bio veoma zainteresovan za izučavanje srpske istorije, koji je bio veoma zainteresovan za proučavanje srpske kulture i srpskog naroda uopšte. I želeo je da dođe u Srbiju, tamo se želja ispunila. I upravo prilikom tog njegovog prvog dolaska ovde imao sam tu čast da mi bude gost u kući i da otvoreno i prijateljski razgovaramo o svemu, da zaista uspostavimo jedan lep, bratski, prijateljski odnos. Onakav kakav i treba da krasi svakog Srbina i svakog pravoslavnog Rusa. Šta je njegov problem? Njegov problem danas... U novinama je napisano da ga traže ruske vlasti zbog više ubistava, zbog terorizma. Čemu se radi? Njegov problem danas je vezan za određena politička zbivanja u samoj Rusiji, odnosno u određenim krugovima i strukturama bliskim vlasti ili pak opoziciji u Rusiji. Dakle, sve ono što se danas događa sa Iljom Gorjačevom ima ponajmanje veze sa njim samim, a mnogo više ima veze sa nekim drugim zbivanjem. On je žrtva sukoba koji tinja na vrhu Rusije između predsjednika Rusije Putina i premijera Medvedeva. Ja ne smem to da tvrdim, ali to su neke informacije koje se često spominju u novinama. Tako da, ukoliko je to zaista slučaj, onda se može pretpostaviti da su opravdana neka novinska nagađanja ili pak novinske insinuacije
o tome da je Ilja bio, eto tako, žrtva toga što je sadašnji, odnosno dojučerašnji visoko rangirani činovnik u administraciji predsjedničkoj, konkretno reč je o Vladislavu Surkovu, nedavno je podneo ostavku, a on je bio na vezi i sa Iljom Gorjačevim i sa mnogim drugim pripadnicima ruskih patriotskih ili nekih drugih organizacija. I da onda sada, prema tim tumačenjima, neko izgleda želi da što više različitih dela smesti, napakuje tome Vladislavu Surkovu, pa onda eto pokušavaju da povežu njega sa navodnim nekakvim organizovanjem terorističkih grupa, ekstremističkih grupacija i svemu ostalom. Tome, i svemu tome onda pridaju nekakav značaj koji, ja sam duboko uveren, to uopšte nema. Znači, Ilja Gorjačev nema nikakve veze, onoliko koliko ga ja znam, a znam ga godinama, onoliko koliko ga znaju mnogi intelektualci i srpski i ruski sa kojima je godinama sarađivao. To je čovjek koji ne može imati nikakve veze sa bilo kakvim ubistvima, sa nikakvim terorizmom, sa nikakvim ekstremizmom. Čovjek je dolazio ovdje u više navrata, čak je svojevremeno bio specijalni gost na lični poziv današnjeg predsjednika Srbije Tomislava Nikolića. Dobio je od njega kao lični poklon sat. Dakle, bio je ovdje priznat kao jedan ugledni intelektualac iz Rusije, kao čovjek koji se ozbiljno bavi... Ruski patriota istorijom. Koji voli Srbiju. Ruski patriota koji voli Srbiju, upravo to. Inače, još bih i ovo spomenuo, da je Ilja Gorjačev za svoj magistarski rad koji se ticao stradanja Srpske pravoslavne crkve u vreme NDH dobio odlikovanje tadašnjeg patrijarha Rusije Alekseja II. Mišo, kako si ga ti upoznao? Ja sam Ilju upoznao krajem 2008. kada je počela gasna kriza u Ukrajini i kada je bila nestašica gasa i u Srbiji. Došla je ekipa mladih ruskih nacionalista sa namerom da se poveže sa srpskim nacionalistima. Tome su kumovali srpski i ruski navijači i nedugo zatim su se naše organizacije pobratimile Ruski obraz i SNP 1389. I nakon toga smo imali veliki broj zajedničkih akcija uvek vezanih za srpski nacionalni interes. Mnogo Rusa iz Iljinog okruženja i on sam su bili naši gosti u enklavama Kosova i Metohija. Išli su na Kosovo. Da, da, da. Obilazili su bar 5-6 puta u njihovom aranžmanu humanitarne pomoći i obilaska svega toga. Mi smo im bili samo domaćini. Čak mogu reći da su u tri vidovdanska marša koja su išli peške u našoj režiji od Beograda do Gazimestana učestvovali pripadnici Iljine organizacije. Koliko je bilo Rusa? Svake godine je bilo 2-3 Rusa iz više organizacija, ali Vidovdanski marš je održavan 5 godina za redom s naše strane i 3 godine za redom su bili pripadnici Ruskog obraza. Ja sam imao tu čast da budem njihov gost u Moskvi na kongresu, godišnjem kongresu Ruskog obraza i da upoznam veliki broj ljudi iz te organizacije i samog Ilju. Zaista dobro. Jesu to neki ekstremisti i teroristi? Ne mogu se složiti da su... Ubice, plaćene, uopšte, ruska mafija, da su preki ljudi. Ko su to su mladi ljudi, nadasve obrazovani, intelektualci. Ilja je bio savjetnik kozačkog atamana koji je bio deputat u Ruskoj dumi. Bio je isto savjetnik ranije u mandatu pre tog drugog jednog narodnog poslanika koji se isto istakao kao veliki prijatelj srpskog naroda u pomoći srpskom narodu u Republici Srpskoj. Tako da on je oduvek bio u određenoj sprezi sa zvaničnom administracijom Ruske države, ali kao što je Mladen napomenuo, i tamo postoje previranja u samoj strukturi države između službi onih političara koji naginju zapadu i liberalnim vrednostima i patrijarhalnih patriotskih Rusa koji pokušavaju da odbrane svoju otadžbinu i koje oličava Putin. Tako da smatram... Ilja sigurno ne spada u zapadne Ruse. Svakako. Tako da stoga je i žrtva tih unutrašnjih ratova, a njegovi advokati koji ga ovdje zastupaju u postupku sprečavanja ekstradicije su detaljno i obrazložili da
u postupku za izručenje Ilje. Ima dosta pravnih nepravilnosti jer nije traženo od Ministarstva pravde Rusije, već od istražnog komiteta koji vodi general major. Tako da to je neka policijska, znači nije pravosudna tematika. Ruska država traži njega da ga izruči? Ne u pravnim okvirima kako je to propisano konvencijama za ekstradiciju i uopšte kako tumači krivični zakon Republike Srbije. Gde ste vi krili Ilju? Nismo ga mi krili. On je bio uredno prijavljen stranac u Republici Srbiji. Slobodno se kretao. Kažem, rado viđen gosti na srpskom Kosovu i Metohiji, ali i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj. I oni, pripadnici te organizacije, su kao veliki ljubitelji Srbije i srpskog naroda se kretali od Vojvodine pa svuda po unutrašnjosti Srbije. Tako da sumnjam da se uopšte krio. A kako je postao sumnjiv? Verujem da je reč o određenim privatnim pritiscima nekog moćnika iz struktura bezbednosti Rusije koji je uticao da... Koji pritiska naše vlasti. Da. Jer dosta nelogičnosti ima. On kad je lišen slobode... Je li Ilja vama govorio da je on lice sa poternice, da ga goni Medvedev, Putin, ko zna ko? Ne, njegovi pripadnici nisu imali negativ... To je, ta organizacija je patriotska organizacija. Oni vole Rusiju, oni su ruski patrioti. On je rekao da postoji određen postupak zbog nekih događaja koji su se zbili u Rusiji i gde određeni mediji ili kako je to kod nas... On je optužen da stoji za atentata na jednog ruskog advokata koji je otprilike ruska verzija Nataše Kandić. Pa to da, kako kod nas kažu nevladine organizacije i prozapadni mediji, da oni pokušavaju da ga dovedu u spregu sa tim događajima. Ali ljudi koji su to izvršili su osuđeni. Čitao si u novinama o tome, razgovarao s njegovim advokatima. O kakvom ubistvu se radi? Reč je o ubistvu par ljudi koji su advokati, novinari, uopšte nevladinih organizacija. Da, kritičari Putina, liberali, prozapadni. I tu ima par nerazjašnjenih ubistava, oko nekih su i pronađeni sami izvršioci. E sad, potrebno je da se stvori čitava fama konstrukcije nekakvih tajnih paravojski, patriotskih terorističkih snaga, ne znam kakve tu sprege. Snaga haosa i bezumlja. Kao što Milošević, 9. marta uveče, posle demonstracija protiv njegove vlasti. Kao što je ovde situacija gde su oko slučaja Bristaton od navijača Partizana stvorili nekakvu armiju krimogenih struktura koje se krije, beži, oni ubijaju strance. Mislim, vremenom će se ispostaviti da svi ti mladi ljudi koji su utamničeni su tamo nevini, jer je sasvim drugačiji stice okolnost bio. Je pala Iljina grupa u Moskvi? Ne, Ilja nije imao nikakvu grupu, da se razumemo. Znači, postoji samo jedan čovek koji je bio osuđen pravosnažno već za jedno od tih ubistava, konkretno za ubistvo tog advokata Merkelova. Kako rekao ste, ruske verzije Nataše Kandić. I u pitanju je izvesni Nikita Tihonov. I onda sada neko pokušava da dovede Ilju u vezu sa tim Tihonovim zato što su se oni svojevremeno družili na fakultetu jer su jedan i drugi zajedno studirali istoriju. I jedno vreme, na samom početku, kada je Ilja počeo da izdaje časopis Ruski obraz, je u tim prvim godinama je učestvovao u svemu tome i Tihonov. Ali kasnije su se njihovi životni i profesionalni i svaki drugi put prosto razišli. Znači, oni nemaju nikakve veze u svim tim događanjima. Međutim, neko očigledno pokušava da namesti celu tu priču, a ja mogu samo da prenesem tvrdnju jednog od Iljinih advokata iz Rusije, koji smatra da čitav taj slučaj ima veze sa izvesnim zakulisnim pritiscima na samog tog osuđenog Tihonova. Naime, on je osuđen tamo na doživotnu robiju.
a njegova devojka sa kojom je nevenčano živeo, Jevgenija Hasis, je osuđena na 18 godina kao neko komu je pomagao u svemu tome, kao saučesnik. I sada postoji određena sumnja da je na tog Tihonova izvršen pritisak, eto, da bi možda, da su ga ucenili upravo sa slučajem te njegove devojke. I po svemu sudeći, po dokumentaciji koja je pristigla u Beograd iz Moskve, ne postoji nikakav dokaz protiv Vilje, izuzev naknadnog svedočenja tog Tihonova. A možemo sasvim logično pretpostaviti da neko ko je osuđen na doživotnu robiju može biti lako podložen pritisku. Naravno, ja ne mogu to da tvrdim. Ja ne smem to da tvrdim, da je zaista tako. Ali prenosim reči Iljinog advokata iz Rusije. Šta je vama Ilja govorio? Vrlo retko se uopšte i doticao tih slučajeva. Naprosto nije bilo potrebe da se o tome razgovara, jer svi mi znamo iz dosadašnjeg dugogodišnjeg druženja sa Iljom da on nije taj tip. Znači, da nije neko ko bi imao veze sa bilo kakvim slučajem. On jeste bio saslušavan prilikom hapšenja Nikite Tihonova, ali pušten na slobodu. Znači, nije utvrđena nikakva odgovornost Ilje Gorjačeva tada. Sada se naknadno neko setio da pokuša njega da uključi u celokupnu tu spletku. I ja se iskreno nadam da je u pitanju, kao što reče njegova majka pre neki dan na konferenciji za štampu u Beogradu, nadamo se da je u pitanju samo jedna velika greška i da će iz svega toga, da će se naći neko pametan ko će tu grešku da ispravi. Mišo, ti si posjetio Ilju u Moskvi. Da. Pa ne bi imao šta da dodam, osim da ponovim da je reč, ja duboko verujem u grešci i da će Ilja izaći kao nevin i slobodan čovjek. Kako na njega gledaju u Moskvi? Rusi? Da. Pa na osnovu onog što ruski mediji prenose, što se može videti preko interneta, gledaju više kao na žrtvu nego kao na krivca. Vostok, Russian Today, Ruska reč, uopšte gomila medija prenosi o toj situaciji mnogo bolje po Ilju nego srpski mediji. Srpski mediji su ga unapred okarakterisali kao monstruma, ubicu, zločinca, bliskog srpskim takvim sličnima i to je već uobičajena kuhinja nevladinih organizacija koja želi da diskredituje sve nesagledavajući činjenice. Dok verujem da Rusi imaju i tekako drugačije mišljenje i o njemu samom i o organizaciji koju predstavlju uopšte o toj ideji, jer o situaciji u Rusiji govori i stanje u samoj državi koje je zaista na patriotskim osnovama. Je li Ilja bio protiv Putina? Ilja ni kao ruski obraz ni kasnije, pošto je ta organizacija ugašena, potom je oformljen Alijansa za konzervativnu... Konzervativne studije. Konzervativne studije. Oni su se više bavili naučnim nacionalizmom i programskim nacionalizmom, kako da se svest mladih Rusa usaglasi sa državotvornom idejom, kako da se mladi Rusi približe svojoj otadžbini, nego što su se bavili samim strančarenjima političara ko je kakav i njihovim programima. Mladen, te bi rekao nekad Ilja nešto protiv Putina, a u korist Medvedeva? Ne. Nikada se tako nečega prosto nismo ni doticali. Naprosto, on se nije bavio dnevnom politikom. To je suština. Naravno, mi smo se u razgovorima doticali nekih stvari koje su na strateškom nivou svakome očigledne. To je da Rusija, sadašnja, Putinova Rusija, i Rusija pre 10 godina, kada njome upravljao nesretni Jeljcin, to su dve različite države. Tadašnja Rusija nije mogla ni sebi da pomogne, a kamoli Srbiji. Sadašnja Rusija je već nešto mnogo, mnogo drugačije. Sadašnja Rusija je ponovo krupnim koracima grabi ka statusu svetske supersile koju više niko ne može da vuče za nos. I to je ono što je svima bilo jasno i naravno o svemu tome je i Ilja govorio. E sad, naravno, kao i u Srbiji, postoje određeni dnevni problemi ili svakodnevne situacije sa kojima se svi mi srećemo. I naravno da, kao što i mi ovde nismo mnogim stvarima zadovoljni, tako i u Rusiji postoji mnoštvo tema, verovatno, na kojima možete iskazati nezadovoljstvo ili reći da te stvari nisu još... Protiv čega je on govorio u Rusiji, što mu se osvetilo? Ne mislim da mu se osvetilo, nego prosto sad govorimo o nekim stvarima koje se tiču, recimo, odnosa
celokupnog ruskog društva prema, recimo, ruskom nacionalnom pitanju, koje u Rusiji samo još uvijek nije do kraja rešeno. Dakle, zanimljivo je da je u Rusiji i dan danas ruski narod još uvijek nema status konstitucionalnog državotvornog naroda. Slično tome je i kod nas bilo sve do donošenja Ustava 2006. godine, kada su Srbi konačno ušli u Ustav kao državotvoran narod. Čekaj, Rusija nije zemlja ruskog naroda. Pa, nažalost, može se takav zaključak izvući iz sadašnjeg Ustava Ruske federacije, koji je, podsjećam, donet još u vreme Jeljcina. To je bila jedna potpuno antiruska vlast i antiruska klika, u kojoj je, recimo, učestvovao i Božidar Đelić. Onda vam je jasno o kakvim se tu ljudima radi. I mnoge stvari su u Rusiji i dan danas još uvek nasljeđene iz vremena Sovjetskog saveza, pa iz vremena Jeljcinove Rusije. S obzirom da je u pitanju ogromna zemlja, najveća zemlja na svetu, zemlja koja ima 150 miliona stanovnika, zaista je jako teško mnoge stvari promeniti u trenutku. Potrebne su godine, ne godine, nego i decenije da se neke stvari isprave. Ali u tom pravcu, recimo, deluje potpredsednik ruske vlade i jedan od najbližih saradnika Vladimira Putina, gospodin Dimitri Rogozin, koji se javno zalaže za uvođenje ruskog naroda kao državotvornog u Ustav Rusije i vodi veoma snažnu kampanju u tom pravcu. Tako da ja se nadam da će do svega toga i doći, s obzirom na to da očigledno Vladimir Putin ima veliko poverenje u Dimitrija Rogozina, čim ga je postavio za ključnog čoveka koji je odgovoran za unapređenje i za osavremenjivanje ruskog vojnog sektora. Kako je uhapšen Ilja u Beogradu? Kad ste vi saznali? Toga niste negdje sakrili. Vi imate te štekove, ko zemunski klan, ko surčinci, krijete se. Vi ste negdje ga stavite da ga sačuva te čovjek. Nema potrebe da se nevin čovjek krije, ali zaista dosta nelogičnosti je bilo i oko informacije o njegovom hapšenju. Te da je uhapšen 8. te 9. te da je uhapšen na aerodromu, ispred aerodroma, pa u gradu. Da ga je uhapsio MUP, BIA, pa i BIA i MUP izdaju saopštenja da oni nisu izvršili hapšenje. Tako da, dosta je tu... Gdje je on uhapšen uopšte? Znaš ti imali? Koliko je poznato sad meni, on je uhapšen na aerodromu. Kud je krenuo? Nije nikuda krenuo, nego je na aerodromu čekao svoje prijatelje, koji je trebalo da dolete u Beograd. Ne znam da li iz Moskve to... Ne znam, ali nije on se nikuda zaputio, prosto došao je tu da sačeka svog prijatelja. Jer naprosto zašto bi bilo kuda išao? On je godinama boravio u Srbiji, imao je dugogodišnju dozvolu boravka, imao je uredno prijavljen boravak, znači i u MUP-u, imao je također uredno prijavljenu legitimaciju i u Ministarstvu za kulturu i informisanje. Čak je nedavno obavljao i intervju sa Vukom Jeremićem. Prema tome, u pitanju je zaista figura koja se nikako ne može nazvati nekakvim padobrancem, nekim čovjekom koji se tu slučajno stvorio, nekim beguncem od nekakve pravde itd. Čovjek je potpuno legalno boravio u Srbiji. Legalnim metodama je svoje političko delovanje sprovodio i u samoj Rusiji. Tamo je bio poznat upravo kao neko ko je zastupao tu tezu o potrebi legalnog delovanja i legalnih promjena u samoj Rusiji, promjena na bolje. Tako da zaista... Ja mu kao prijatelj verujem da on nema nikakve veze sa tim slučajem. To je moja dužnost kao njegovog prijatelja, da mu verujem. Sve dok mi neko ne dokaže suprotno. A prema onome što su njegovi advokati izneli nedavno na konferenciji za štampu, iz Rusije nije stigao nikakav dokaz. Znači, stigalo su samo nekakvi papiri potpuno nepovezani, koji čak nemaju veze ni sa onim načinom na koji se uobičajeno predstavlja bilo kakva vrsta pravne građe. Znači, čak ni forma, pravna forma nije ispoštovana u celokupnom tom slučaju. Šta misliš, da će biti čovjek izručen? Ja se iskreno nadam da neće, ali to je nešto o čemu mi ne odlučujemo. Gde ste vi s njim se kretali kad kažu, evo, ima dobri Srbi, vode dobrog Rusa? Kako su vas dočekivali? Evo, recimo... Imate neke epizode za... Ilija bio više puta gost, ne samo kod mene kući, bio i kod mene u selu. Bili smo i na Kosovu i Metohiji, i u Republici Srpskoj, išao je i u Crnu Goru, išao je po svim srpskim zemljama. Tako da, naprosto, ja mogu samo reći hvale da kažem o njemu. I mogu da kažem i to, da je moja pokojna majka Ilju voljela kao svog sina. A Mišo, gde si ti išao s njim? Također mogu da se nadovežem na ovu priču da sam imao prilike s njim da budem i u Crnoj Gori i na Kosovu i Metohiji, u Republici Srpskoj, u Beogradu. Prosto, on je čovjek koji je obožavao, to jest i dalje voli naš narod. Šta mu se najviše sviđalo u Srbiji? Ja verujem naša istorija, naša hrabrost. A ne Srpija, a Ruskinje su lepše.
uvek, ili gotovo uvek je u sebe imao svoju rusku devojku, tako da... Da na Srpkinji uopšte nije obraćao pažnje. Verujem da je time iskazivo čast i poštovanje nas kao domaćina i bratskog naroda, tako da mislim da su mu se dopadale, ali u granicama pristojnosti. Znači, Mladene, vi ste ga držali podalje od Srpkinje. Možda bi neka... Ne, ali on je sam dolazio sa svojim devojkama, znači... Evo, koliko me sećanje služi, gotovo uvek je bio sa devojkom. Uvek s drugom, naravno. Ne samo da niste čoveka Rusa uspeli da sačuvate, vi sami sebe niste sačuvali. Ajde, Mišo, moj, ti, u kakvom si ti pravnom statusu? Ti si 4 godine osuđen robije, uslovno. Uslovno. I sad laneš u ovoj emisiji i organi reda sačekaju i vode. Odmah ispred studija. Pa već čekaju. Tako da, posle ove emisije, ako objave da je uhapšen i poslat na izdržavanje kazne 4 godine robije... Obradovat će se nevladine organizacije. Pa meni su ovde dali neku paru da vas provocira, ne bi te skembali u zatvor. Smiješ li da ponoviš ono za što si osuđen? Pa prvo... Ja i dalje, posle 4 godine suđenja, se čudim zašto sam zapravo i osuđen, jer samo krivično delo to noseće, da kažem, je diskriminacija po rasnoj i drugoj osnovi, odnosi se na diskriminaciju LGBT populacije. Prevedi to na srpski, ne znam, ja nisam... Federa i lezbijki. Aha. Dakle, uzeli su... Dve moje izjave, jednu iz Aloa, jednu iz Kurira, iz perioda kampanje 2009. godine za gej paradu. Kad tad si ti propagirao da je potpuno svejedno kako ćemo ući u Evropu, da li spreda ili od pozadi, o tako? Ne, ja sam uvek propagirao i dalje propagiram... Da treba spreda ući u Evropu. Da ne treba da uđemo u Evropsku uniju. Ni spreda, ni od pozadi. Da ne treba uđemo u Evropsku uniju i da nam ne treba parada pedera. O čemu govoriš? Misliš na paradu ponosa? Ne znamo kako me ponosu tu reč. Citirao bi Amfilohija Radovića paradu srama. Jesi ti, Mladene, gledao film paradu ili si glumio film parada? Nema potrebe da glumim. Ono za što se već godinama zalažem, ja to iskreno osjećam, u to duboko verujem, jer to nisu nikakva naša izmišljanja, nisu to nikakve... priča nekakvih dokonih srpskih nacionalista. Prosto to je život, to je nasušna potreba srpskog naroda. Da živi slobodno u svojoj zdravoj, bogatoj i ujedinjenoj državi Srbiji. E sad, to što se mnogima, nažalost, to ne dopada, a ne dopada im se zbog toga što dobije ogromne svote iz fondova srpskih neprijatelja širom sveta, uglavnom iz zapadne hemisfere, to je već njihov problem. Kako se bolje plaća kad veličaš Srbiju ili kad blatiš Srbiju? Ja mislim kad blatiš Srbiju da su veće pare. Pa mislim da o tome najbolje mogu da vam posvedoče ljudi poput Nataše Kandić ili Sonje Biserko i njima sličnih. Pa ja bi dobio... Evo, neki su u Beogradu dobili silne pare da tebe preko interneta proglase za najveću gej ikonu u Srbiji odmah posle Čede Jovana. Da, to je bio jedan u nizu njihovih koraka u pokušaju blaćenja. Da te pripitome i tako. Da te izvedu na pravi put. Da. Očigledno u tome nisu uspeli. Zašto si ti optužen? Protiv mene se trenutno vode 2 sudska postupka u krivičnom delu i vodi se 20-ak prekršajnih postupaka koje je uglavnom podnosio nekakav komunalni inspektor grada Šapca, koji je za svaku našu zalepljenu nalepnicu u gradu Šapcu, koju je, ne znam, čak niko lepio. Šta piše obrazac? Nikada lepio. Piše čekamo se. Čekamo. Da. Čovek je bukvalno za svaku nalepnicu, ili u pitanju jedan čovek ili čitava klika koja je to činila, za svaku pojedinačnu nalepnicu su slali posebnu prijavu. U praksi, obično, najbrojnija hapšenja srpske omladine su se i događala
u situacijama kada srpska omladina brani čast i obraz Srbije. Ja ništa ne razumem tu srpsku omladinu. U svetu su demonstracije studenata, đaka, otpuštenih radnika. Pa i ovdje su to studenti, đaci, otpušteni radnici, ne, samo što mediji kažu fašisti, huligani. Ovdje u Srbiji se bune samo neki huligani, ja ne znam šta. Ali huligan nije zanimanje, to je isto student, to je isto đak, to je isto otpušten ili čak zapošljen radnik koji izađe sa svog posla da iskaže bunt i neslaganje sa nasilnim promjenama. Šta si ti po profesiji, huligan ili šta si? Ili Srbi, šta si ti po profesiji? Ne, ja sam apsolvent prava i srpski rodoljub. Znači, po profesiji sam nezaposleno lice, eto. Kao i, nažalost, velika većina Srba, ali zato se i borimo da se to promeni. A zato ste vi i opasni. Čim si svi nezaposleni da krenu s vama? Pa šta bi od ove države ostalo? Pa onda bi od nešta od ove države i postalo. Tako da nešta bi ostalo. Mladene, i ti misliš da vas vaspitno gone da ne bi poveli ove ojađene i nezaposlene Srbe nekuda, u neku stramputicu? Kao da ih u stramputicu... To je potpuno pogrešno. Što bi ih vi vodili u stramputicu kad mogu ovi na vlasti? A očigledno da ovi na vlasti vode nekim potpuno drugačijim putem. Onim putem koji odgovara kreatorima i tvorcima novog svjetskog poretka. Jer kako drugačije objasniti činjenicu da upravo ovo čega smo se dotakli... Kako je to te stare knjige, to iz vremena Miloševića? Viš da je to propalo, bre. Svjetska ekonomska kriza je to rasturila. Jedino se ova Srbija drži u blagostanju, kao što znaš. Pa jedino izgleda u Srbiji još nekima nije jasno da zapadni svet, odnosno zapadnoevropski i severnoamerički deo sveta, koji kontrolišu uglavnom Sjedinjene Američke Države i međunarodni finansijska oligarhija, zapravo stupa u sve težu i težu krizu. Samo danas slep kod očiju ne vidi da će Kina za 20. godine biti prva ekonomska sila sveta. Danas samo slep kod očiju ne vidi da će... Sa Srbijom nego sa Amerikom. Ono što je tragično u današnjoj Srbiji, to je da, posle svega onoga što se zbiva, neko i dalje želi da nas uvuče u Evropsku uniju. Ja znam da ti voliš Srbiju, a sam čitao u novinu da se masovno Kinezi sele. Kaže, Srbija je propala, mi idemo pola nas u Afriku, pola u Latinsku Ameriku, to su zemlje budućnosti. U Srbiji, kaže, mi smo učinili koliko smo mogli da Srbi ne budu goli, bosi, da nije nas. Ja ne znam šta bi oblačili sa ovako sposobnom vlašću, ne ide, industrija ne radi. Tako da nemoj mnogo da se nadaš i Kinezima, pošto i oni pobegli odavde. Ali ostaće nam oni iz bloka 70, tako da. Nije pa tako. A Kineza više nema tamo. Tamo u bloku 70 samo ovi pretekli Srbi koji niko neće. Šansa za spas Srbije je, zanimljivo, na primjer, izvoz u Kinu. Jer Kina kao takvo tržište... Za sada izvozimo već 10 godina jedva milijon dolara, a uvozimo za milijardu i po. Treba da proizvodimo, znači kad počnemo proizvodimo, onda da izvozimo. A mi bi izvezli u Kinu da imamo šta? Drvo, kamen, njima sve treba. Sa 2 milijarde ljudi njima je sve potrebno. Samo ne treba ovdje... Kamen, srpski kamen. Da. Hercegovački kamen. Kamen. U Srbiji kamen služi za pod glavu, kako kaže ona predstava. Zemlja od 2 milijarde ljudi. Ili u Srbiji kažu, ko tebe hlebom, ti njega kamenom. Tako da nemamo kamenja dovoljno da izvezemo u Kinu, jer moramo da upotrebimo protiv onih koji nas hlebom hrani. Pa nas niko ne hrani hlebom. Kaže Zapad, Amerika nas izdržava, inače bi umrli od gladi. To je zelenaško izdržavanje. U dužničkom ropstvu, jel? U dužničkom ropstvu. Tako, jel? Sa debelim kamatama. To ni mafija nema takve kamate, kao što ima MMF. Ali, a što nam Rusija ne da nešto?
Što nam ne da Kina? Kao što smo iz prvog dela emisije mogli zaključimo da je Rusija još uvek na putu svog unutrašnjeg oslobođenja i da Putin jeste na vlasti. Ti si bio skoro u Rusiji. Nije, da. Jer u Rusiji ima nešto za džabe. A nigde nema za džabe. Mislim, zanimljivo je. Pa čekaj, ja sam čuo da je u Rusiji za Srbe sve džabe. Možda na prijateljskoj osnovi kad ruski domaćin kaže brat Srbin i onda želi ja ga ugosti. Ali evo, u Kini je, na primjer, za džabe zdravstvo, školstvo, sačuvali su te tekovine. A Šangaj, Peking, Hong Kong, najmoderniji gradovi u Šangaju, ima tunel ispod mora koji je sav u staklu. Znači, moguća je modernizacija uz očuvanje tradicije. Oni njihovi istočnjačke, mi naše svetosavske, sve samo da se odupre novom svetskom poretku. I saradnja kroz suverene autohtone nacije je odgovor za opstanak u nametnutoj svetskoj krizi. Najumiljenijih naroda lažirana je, to sam duboko uveren da je lažirana. Gde kažu da najviše vole Beloruse, pa Bugare, pa onda Amerikance, Engleze, Nemce, Srba nemam ni među 10. Pitanje je ko je to sprovodio, nad kim se sprovodila anketa, mislim da je to medijska patka, tako da... Da, kada su u pitanju ta istraživanja, spomenuo bih jedan nedavni slučaj, kada je na naslovnoj strani Beogradske politike objavljeno navodno istraživanje o tome koje zemlje u svetu imaju najveći broj visoko obrazovanog stanovništva. I kažu, na prvom mestu je Kanada, pa onda tako dalje, redom, uglavnom su to ove visoko razvijene zemlje zapada. Naravno, Rusije nema nigde. Međutim, ispostavilo se kasnije, stigao je odgovor iz Rusije, kakva je suštinska istina po tom pitanju. Na prvom mestu u svetu je Rusija, po procentu visoko obrazovanog stanovništva. Kanada je druga, pa onda svi ostali idu redom. E time se bave beogradski mediji, čast izuzecima, poput vašeg. Ali ono što neće da prenesu, to je činjenica da imate, da Rusija ta o kojoj pričamo... Više vole Bugare od nas, a vole su i kroz celu istoriju više. Uvek su bili na strani Bugara protiv nas. To nije istina. Treba samo da se prisjetimo prvog, odnosno drugog Balkanskog rata, kada je ruski car, sveti car mučenik Nikolaj II. Stao na stranu Srbije, a protiv Bugara. Kada je u arbitraži po pitanju Makedonije stao izrazito na stranu Srbije. Prema tome, te priče o tome da nam Rusi nikad nisu pomogli, to su najobičnije zablade. Srpska nesreća. Kad sam pitao Mihajla Gorbačova zašto nam nije pomogao, on je rekao, mi smo zbog ludih Srba jedanput upropastili svoju državu na početku Prvog svjetskog rata. I nije mi padalo na pamet da pomognem Srbe koji govore bez Trećeg svjetskog rata nema nas spas. Pa dotični nije pomogao ni svom narodu. Tako da... Kako je pomagao Rusiji i bolje što nama nije pomagao. A ko je nama zapravo pomogao u svim ovim najdramatičnijim godinama naše stvarnosti? Srbi onda kada su imali snagu duha u sebi, pravoslavnog, svetosavskog duha, imali su pomoć Božiju. Bog je najmoćniji saveznik. Na drugom mjestu imali su pomoć bratske i jednoverne Rusije. Slušaj, i to je u prelomnim trenucima srpske istorije uvek bilo. Na Boga se poziva samo onaj koji je sve izgubio i koji nema jače adute. Nažalost. E, zato što izgleda tek onda kada sve izgubimo, postanemo svesni toga koji je izvor svih tih dobara. To je naravno Gospod Bog. I sve ovo što se nama Srbima danas događa, događa se zbog toga što smo oslobođeni od svoje rehausa. Da je od Srba i Gospod Bog digao ruke. To sigurno nije istina. Problem je u tome što smo mi od njega digli ruke i problem je u tome što naša takozvana elita, upravo ovo što kaže Miša, digla ruke od svoga naroda. Danas nama pokušavaju da nametnu prekomponovanje istorije, danas nama pokušavaju da nametnu promjenu svesti. Pazite, to je jedan od onih uslova koje je Nemačka dala za ulazak Srbije u tu takozvanu Evropsku uniju. Promjena stanja svesti srpskog naroda. I kako se to radi? Pa evo upravo kroz poništavanje od srpskih oslobodilačkih tradicija. U Ljigu hoće da ukinu školu koja nosi naziv 1300 kaplara. Smete im 1300 kaplara.
I umjesto toga hoće da postave nekakvog Titovog... Gde su odobravaju nazivi beogradskih ulica? Da li u Beogradu ili u Vašingtonu, Briselu, Londonu? Gde se piše ko je podoban Srbin, ko nije? U Beogradu, ali nažalost u strane marioneta koje gledaju da imenovanjem tih ulica se ulizuju čelnicima Brisela i Vašingtona. Evo, ja sam u ovoj emisiji jedan put onako nepromišljeno rekao da pošto je Srbija banana republika, jedino bi Miša Banana mogao da bude predsjednik. Ali niko to nije shvatio ozbiljno. Mislili su da se šali. Ja sam za to da Srbija postane pravoslavna monarhija. Tako da, Miša Banana, onda ne bi imao šanse. Ali, mi smo za suverenu republiku. Pripadnici prosvećenih Srba koji ne rade ništa nego su članovi nevladinih organizacija na međunarodnoj apanaži, oni smatra da ste vi zatucani Srbi koji bi od Srba hteli da napravite neku pravoslavnu džamahiriju. Pa takvi ljudi očigledno nikada nisu čitali, recimo, putopise Jovana Dučića. Takvi ljudi očigledno ne znaju da je Jovan Dučić koji proputao čitav svet, koji je bio jedan od najuspešnijih srpskih diplomata, a ne samo jedan od najvećih srpskih pesnika, je bio istovremeno i vatreni srpski nacionalista, vatreni srpski rodoljub. Takvi ljudi očigledno nikada nisu pročitali ni jednu knjigu Svetog vladike Nikolaja Velimirovića, koji je tri fakulteta završio, koji je imao dva doktorata stečena na zapadu, koji je opet čitav svet proputao, koji je obišao Ameriku i Englesku uzduž i popreko, a bio je glavni ideolog svetosavskog nacionalizma. Dakle, Sveti Sava koji je proputao ondašnji svet, koji je bio i u Palestini i u Egiptu i širom tada poznate i tada dostupne civilizacije, opet nije zbog svega toga izgubio svoje srpsko osjećanje, već naprotiv postaje utemeljitelj srpske nacije. Dakle, tek onda kada vi istinski znate ko ste i šta ste, kada imate pravi duh u sebi, tada ćete moći da bogatstvo svoga duha i svoga naroda ponudite i drugim narodima. I tada će bogatstvo drugih naroda moći da ima blagotvoran uticaj na nas. A ne sada, kada hoće da nas rasrbe, kada hoće da nas obeshristove, kada hoće da nas obeščovače, da nas načine nekakvim genocidnim narodom koji samo misli o nekakvim osvajanjima, ratovima, uništavanjima drugih i tako dalje. I da mi onda takvi, bez igde ičega, ulazimo u nekakvu Evropu koja ni sama ne zna kuda će i ne zna šta će sa sobom. Jesu li pokušali da ubiju Srbina u tebi u zatvoru, na sudu? Što se tiče odnosa prema meni i u zatvoru i na suđenjima, pa i prilikom hapšenja i bilo čega drugog, ja zaista ne mogu ništa loše da kažem o ljudima koji su bili puki izvršioci svega toga, naprotiv. Mogu samo da kažem da su pojedinim situacijama uglavnom ili mnogi od njih gledali u zemlju ili bi pokušali da onako tajno da neko drugi ne vigni. Čekaj, oni tebe hapse i oni namiguju tebi. Da su na tvojoj strani, ali eto, nema ništa lično u tome. Nažalost, mnogi od njih su bili primorani to da rade. Sad ja u motive neću da ulazim. Ja lično to ne bih nikada činio, ali oni su na tom mestu na kojem jesu. I verujem da bi svi oni mnogo radije voleli da Srbija bude srpska i da mogu da hapse srpske neprijatelje. U zatvoru, na sudu, nego preko ovih modernih mass medija. Tu si predstavljen kao čudovište. Je tebe u zatvoru neko uvredio nešto? Ne, ne. Zaista sam imao izuzetno korektan odnos i sa drugim zatvorenicima i sa zatvorskim osobima. Nisam imao nikakvih problema, Bogu hvala. A šta su na televiziji sve rekli za tebe? Pa sve najgore. Šta te ovako najviše uvredilo? Ništa me nije uvredilo. Prosto znam da je to njihov nivo, da oni ne umeju ništa pametnije da kažu od svega toga što govore. I mislim da ona podrška koju nam pruža običan srpski čovek, obična srpska majka, srpska deca, srpska omladina, srpski starci, srpski intelektualci, znači svi oni koji srpski misle i osjećaju običan svet, oni se osjećaju sa nama i oni duboko, duboko poštuju sve ono što mi čeo. S kim si bio u zatvoru? Prvi put kada sam bio mjesec dana u zatvoru, bili smo zajedno i Miša i ja i još nekoliko drugih srpskih rodoljuba. Još nekoliko Srba ovako. Da. Poraženih Srba. Zašto poraženih? Pobednika. Pobednik. Zašto poraženih? Pa oni kažu da ste vi deca poražene Srbije. Mi smo ona Srbija koja dolazi, tako da će oni biti poraženi. U ostalom,
pobjeda se stiče onda kada je zadobijete u sebi, kada sebe pobedite, kada pobedite svoju slabost, kada pobedite svoj strah, kada pobedite svoj konformizam, kada pobedite svoju želju da se ulizujete drugima, kada pobedite svoj bilo kakav vid nedoslednosti, netaktičnosti, kada pobedite sve ono što predstavlja one sve slabosti i one osobine koje vidimo kod predstavnika današnje takozvane kvazi elite. Kada vi steknete tu pobedu, unutrašnju pobedu, ne može vam niko ništa. Dobro, ali oni su pokušali da vas dvojicu zavade. Zabranili su svoju organizaciju Otpor. Obraz. A čekaj, šta je to Otpor i Obraz? Je to isto? Jedne plaćaju Amerikanci, druge Rusije. Tako kažu ovi neupućeni, jel? Srpski Obraz niko ne plaća. Srpski Obraz nema cenu. Toliki su ljudi u Srbiji prodali Obraz, pa im ništa nije falo. Postali su najugledniji Srbi. Pa ovo možda su ugledni samo među sebi sličnim. Onima koji Obraza nemaju. Ali kad je došlo do zabrane Obraza, pošteđena je organizacija 1389. I tad se pričao, Mišo, da si ti Vučićev Srbin. On još nije bio na vlasti. Kada je Ustavni sud odbio inicijativu da se zabrani 1389, tada je režim Borisa Tadića već bila prošlost, a kako je pritisak i na Obraz, i na 1389 i uopšte na sve patriotske organizacije bio lični hir pomahitalog diktatora koji više nije na vlasti, onda je taj pritisak nestao. A je Obraz zvanično zabranjen ili nije? Zabranjena je organizacija koja se zvala Otačastveni pokret Obraz. Mi smo onda u skladu sa zakonom osnovali novu organizaciju koja se zove Srpski Obraz i delujemo potpuno legalno, kao što možete vidjeti. Da niko ne sme da se usudi da zabrani Srpski Obraz, jer nam je posle svega, kad smo ostali bez svega, ostao nam i taj obraz valjda. Pa slobodno neka nas zabranjuju. Dokle god nas budu zabranjivali, mi možemo samo da budemo sve jači i jači. Kako izgledaju tvoji nastupi pred sudom? To je otprilike... Izgledaš ko neki revolucionar, ko drug Tito 28. Ne bih se poredio sa njim, prosto smatram da to ni u kom slučaju ne može biti umesno, ali samo se trudim da činim ono u što duboko verujem i ono što su činili naši sveti preci. Jer ti daju da govoriš pred sudom ako ti već ne daju na televiziji, u novinama? Da, na sudu se poštuju određena pravila. Znači ti na sudu potpuno možeš ovako prosrpski da govoriš, iako je to svuda mimo suda, zatvorske ćelije i policijske stanice zabranjene. Desilo se jednom prilikom da je jedan od sudija u nizu tih procesa koji su vođeni ili koji se još uvek vode, zabranio da se u sudnici kaže pomaže Bog. Pošto sam ušao u sudnicu i pozdravio sve kao što inače to činim, pomaže Bog. Ali eto, to je uglavnom izuzetak bio. Pa, kaže, ne može to ovde u ovoj sudnici. Tako nekako je prokomentarisao. Nevešto i nemošto, ali dobro, ja mu ne zameram. Prosto, verovatno i on bio izložen raznoraznim pritiscima i postupao je verovatno onako kako je mogao u datim okolnostima. I bio je još jedan slučaj, još ovo samo da kažem, koji nije bio vezan za govorni nastup, ali recimo kada sam se pojavio jednom prilikom u majici na kojoj je pisalo Čekamo vas, onda je tu došlo opet do nekih problema. U pitanju je bila druga jedna osoba, drugi sudija, i koja je stavila primedbu na to, eto, kako sam ja mogao da se pojavim u takvoj majici koja, ne znam šta, prilike vređa neke navodno oštećene, koji uopšte nisu ni oštećeni, jel? Pripadnici tih, kako se već zovu, LGBT ili već kako, grupacija. Mada sam natpis i sam slogan Čekamo vas ne može biti nikako uvredljiv. To je samo poziv na srpstvo i na pokrenje. Optužen za verbalne delikte, ti si stvarno nekog prebio, osakatio, upropastio, naneo neko zlo nekome? U jednom od tih postupaka optužen sam za ono što je nekada bilo poznato kao verbalni delikt, a sada se naziva diskriminacija ili, kako još draže... Govor mržnje. Govor mržnje, tako je. To je drugo ime za verbalni delikt, je to? Da, da. Dakle, sve ono što ne odgovara nosiocima vlasti ili onima koji njima naređuju, to je govor mržnje. Bili moralno-politički podobni ranije kad je postao verbalni delikt, a sad su ti isti propovednici političke korektnosti koju ti kršiš. Oni su zastupnici gledišta da je demokratija i sloboda govora očigledno data svakome ko se ne usudi da pomisli drugačije od njih sami. Data je kao i sve samo njim. Upravo to. Pa nije to za svakog. Pa nije. Pogotovo ne za Srbe.
Miša, ti u sudnici slobodno držao propoved. Trudio sam se. Svojski sam se borio. Imao sam dosta prepreka. Čekaj, šta si ti sve rekao u zapisnik, a što nema na televiziji, što nema u novinama? Znači, znači, ti si sve to izdiktirao u zapisnik. I završnu reč, pa čak i iznošenje odbrane pred Ustavnim sudom je u mom slučaju trajalo po sat i po vremena. Kad si izašao sa presudom na 4 godine zatvora, uslovno na koliko? 4 godine, znači 4 godine, sad u naredne 4 godine sam pod prismotrom, tako reći. Ali ipak neki dobar Srbin na televiziji je snimio tvoj izlazak iz sudnice i tvoje reči mislit ću isto što sam mislio i ranije. Pa istinu. Na što si to mislio? Pa na sve što se, tako reći, osporava. Hoću reći da ostajem dosledan svojim stavovima i da nema nikakvih promjena ni u onome što ću zastupati. Ali ipak, evo, u ovoj emisiji praviš se fin. Izbjegavaš taj govor mržnje. Ne, pravim se fin. Mogli bi odmah da te upišu u neku gej alijansu posle ovog nastupa ovde. Nisi rekao ni jednu ružnu reč, ni protiv koga. Pa ja nikad nisam govorio ružne reči. Oni sami svojim delovanjem govore ružne reči, to jest čine ružno o sebi. Tako da ja sam govorio istinu o njima i istinu o tim događajima. Šta si rekao? Ajde bre, oslobodi se. I ako budeš otišao u zatvor, mi ćemo ti nešto donositi. Slobodno priča. Evo, ovde ljudi, to sve dobri Srbi. Ja sam slobodan u svojoj misli i svojoj reči. I ponovio sam da moj stav o održavanju te parade se neće promeniti bez obzira na presudu. A ti shvataš da nam bez gej parade ulaska u Evropu nema? Pa mi se i ne zalažemo za ulazak u Evropu. A bolje smo mi njih angažovali, pošto je to popularno u Evropi, da oni budu naši ti predstavnici za ta evropska posla. Bolje, mi ne mislimo da je Srbiji da oni, mesto u Evropskoj da se uniji. Oni okrenu od pozadi, nego svi mi kao građani. Da nije bolje. Mi mislimo da se oni saginju, a ne mi. Mi mislimo da je bolje oni mogu sačuvati da sistem vrednosti moderne naroda. Evropske Srbije. Moderna oni su u stanju Srbija da rade mnogo više da se mišo bavi nego drugim stvarima. Da, Srbije. Da se oni žrtvuju. Što oni, što mi, bolje oni. A pogotovo što im to sviđa. Pa šta? Grešiš, Mariću. Srbiji nije mesto u Evropskoj uniji, niti treba tamo da je uvodi bilo ko ni spredani od pozadi. Srbiji je mesto među suverenim narodima, a ako nekoj uniji možemo govorimo, to bi bila Evroazijska unija. Pa suveren narod je narod Belorusije. Da imamo, da nas je jedno 100 miliona, da imamo 5 atomskih bombi i moćnu privredu, svi bi igrali oko nas. A ne ovako. Ne mora da nas ima ni 100 miliona. Eto kako je Izrael postigao mnoge stvari, a šta ih ima gledano brojčano šaka jada. Ima mnogo više, čak u samom Izraelu već je došlo do toga da ima više palestinaca. Baš taj primer mi se svidio. Ali imaju atomsko naoružanje, imaju moćne, imaju moćnu zaleđinu, imaju izuzetno jak lobby širom sveta, najjači u svetu. Ako je Amerika na tvojoj strani, to ti je kao da ti se Bog sažalio. Nažalost je tako. Ja volim da navedem ovako često u razgovoru sa prijateljima jednu misao koju sam svojevremeno pročitao u jednom članku Dragoša Kalajića, čini mi se da je bio objavljen upravo u Dugi, još 90. godine. Mi smo bili najbolji prijatelji ceo život. Dragoš Kalajić je tu napisao sljedeće. Biti neprijatelj Sjedinjenih Američkih Država je opasno, ali biti prijatelj SAD je pogubno. Ne zna se šta je opasno. Biti prijatelj SAD je pogubno. Evo recimo, mi smo se prkosili i stigla nas je kazna. Ali evo recimo Makedonci. Oni su radili sve šta su im tražili i na kraju su im razvali državu. I nisu ih primili ni u Evropu, ni u NATO. Uvek su u nekom predstoblju. I ko zna šta će biti s tom zemlji? Znači, ne znamo šta, kako da se okrene. Ne, znamo, treba sebi da se okrene. Šta bre pričaš ti, Miša?
Ti si odrastao na zapad. Šta mi širiš ovde antizapadnu propagandu? Ti si došao poslat sa zapada da nas truješ ovde sa tim srpskim idejama. Baš kao što je Mladen rekao da Gde Srbi koji rođen, su... Gde si rođen, u Nemačkoj, ne, koji ja sam, pravi Srbi? Ja sam rođen na Novom Beogradu. Baš kao što je Mladen rekao... Da Srbi koji su imali prilike da putuju po svetu i upoznaju svet, vole više svoj narod i ponosni su na svoju zemlju nego oni koji su izolovani ne samo fizički, nego i u svojim umovima. Ti koji su zagovornici pošto poto liberalizacije sistema vrednosti... Koliko ste živeli u Nemačkoj? 4,5 godine. To su ljudi koji nisu izašli iz Srbije. Ljudi koji putuju po svetu su srpski nacionalisti. Znači, tako... Čovek koji je upoznao tuđe kulture, zna onda da vrednuje i svoju. A neko ko nije video ništa drugo od par ulica svog sela i onda kad se preseli u Beograd, frustracijom postaje plaćenik nevladinih organizacija ili LGBT aktivista i onda sve svoje mrzi i prihvata ono što nije ni video od spolja. Za neku univerzalnu vrednost i nešto što mu je jedino sveto. Zapravo mu ništa nije sveto. A kako si ti postao nacionalista? Ja sam valjda rođen kao nacionalista. Nacionalista se ne postaje. Pa jesi ti bio nemački nacionalista? Ja sam i pre Nemačke bio nacionalista. Mislim, ja od kad sam mali, znači bio kad sam imao... Čekaj, ti si od male na Srbini, jel? Od kad znam za sebe, vaspitan sam da volim svoju zemlju, da poštujem svoj narod. Mladene, ti si isto od malena Srbi, ja? Pa, znate kako, meni je najdraže da govorim o srpstvu kao o stanju duha. Jer ima mnogo onih koji su Srbi po rođenju. Ima mnogo onih koji su Srbi i po svom imenu i prezimenu. Ali njihov duh i njihova misao i njihove reči i njihova dela su potpuno antisrpske. Dakle, suština je u tome kakav duh nosite. Ako nosite ispravan duh, onda će vam i misli, i reči, i dela biti ispravni onakvi kakvi treba da budu. I smatram da je veoma u tom smislu važno imati ispravnu i zdravu porodicu. Jer ja sam osnovna saznanja o svome narodu, o svojoj istoriji i o svemu onome što srpstvo predstavlja stekao upravo zahvaljujući svojoj porodici. Ko te naučio da budeš Srbi? Tvoj otac je u čuvenom orkestru Tamborica 5... Skadarovi, svi ga znaju iz... I također je proputao čitav svet i također je video i ono što je dobro i ono što je loše kod drugih naroda i upravo zbog toga je najviše voleo svoj srpski narod. I voli dan danas, Bogu hvala. Kad si bio u zatvoru, tvoj otac je skupljao potpise na peticiju kojom se traži tvoje oslobađenje. Da. I jedan od cenjenih potpisnika upravo nas i pozvao u emisiju, na čemu sam izuzetno zahvalan. Kao i na datom potpisu. Ja sam uvek na strani progonjenih. Nikad nisam učestvovao ni u kakvoj hajci protiv bilo koga. Jesi upoznao ove kapitalce u zatvoru? Legiju, Zvezdana i ostale? Ne, oni su naprosto na drugom mestu. Oni se nalaze u Zabeli. Neki kažu da je sad interesantni svet u Srbiji u zatvoru nego na slobodi. Da ovo što na slobodi ostalo i nije neki, nisu ljudi nekog formata. Pa recimo ako govorimo o političkoj sceni, onda zaista ono što je bilo najkvalitetnije kod Srba 90. godina, a što bi i dan danas verovatno... To je u domaćim zatvorima ili u Hagu ili ko zna gde. Ili u nebeskoj Srbiji. Jer toliko Srba pobio Haški tribunal da zaista predstavlja inkviziciju novog doba i da zaista svako neko pokušava... Koja je najgora optužba protiv tebe bio? Najgora optužba protiv mene? Da. Jer su tebe optužili da si opljačkao nešto, da si izveo neku privatizaciju, da si otpustio neke radnike... Ne, u tom slučaju bih verovatno bio cenjeni pripadnik ovog društva. Da si uzeo nekom hleb, da si... Jesi optužen za to nešto? Ne. Kažem, u jednom prethodnom delu našeg razgovora... Onda bi bio šampion tranzicije, šta? Jedna od optužbi je za takozvanu diskriminaciju, odnosno takozvani govor mržnje,
A drugi krivični postupak vodi se za demonstracije iz 2010. godine, kada se srpski narod pobunio protiv pokušaja nametanja takozvane parade ponosa, odnosno parade srama. I ti žao što nisi učestvovao na gej paradi, odnosno da je srušiš, pošto si uhapšen pre nego što je parada počela, a ti si bio organizator. Organizovao preko Motorola u policijskoj stanici, verovatno. Čekaj, molim te da se raspravi to konačno na televiziji. Ti si bio uhapšen, onda ti je policajac dao Motorola tamo u policijskoj stanici i ti si s tom Motorolom organizovao napade na kordone, na Terazijama, pored Beograđanke, na Slavi. Ti si iz policijske stanice. Tebe su uhapsili da bi kamuflirali tebe kao organizator, je tako? Pa to je jedini logičan zaključak iz nelogične optužnice. Jeste policajci pomagali da organizujete te napade na kordone, na tu žandarmeriju, na te space shuttle srpske specijalce? To je, kažem, jedini logičan zaključak iz nelogične optužnice. Mislim, realno govoreći, to je van pameti. Nema laži, nema prevare. Iako su ti policajci pomogli da organizuješ taj napad na gej paradu, reci! Priznaj. Priznaj! Oni su tebe uhapsili da bi te sklonili i da bi ti dali sredstva veze da ti to sve kontrolišeš na ulicama, je li tako? Pomogli su i meni i čitavoj Srbiji da shvatimo da i tekako vredi boriti se za slobodu i da se možemo izboriti. Oni kao brane ove gej paradu ponosa, a u stvari pomažu vama da to zaustavite. Je to tako? Ja ne razumijem. To neka teorija zavere ili... Čitav udruženi zločinački poduhvat. Čekaj, ko učestvovao u tom? Policija i vi. Protiv gej populacije. I narod Srbije. Ili je policija branila gej populacije? Oni ljudi, heroji iz Vukovara, heroji iz Borovog sela, heroji iz Republike Srpske, iz Knina, oni su sada shvatili šta je novi patriotizam i kao u onom filmu Parada, oni su branili te srpske prosvetitelje, to je gej populaciju. Je to to? Ako ja razumem. Izgleda da tu nikom ništa nije jasno. Gdje si ti bio u vreme napada na gej paradu? Si bio na slobodi i u zatvoru? Na slobodi. I šta si ti uradio protiv... Nisam radio ništa protiv, radio sam za... Za šta si radio? Za svoju otadžbinu. Pa čekaj, jadna je ta Srbija ako oni s mašnicama mogu da je sruše. Niko nije srušio Srbiju. Srbija je možda malo posrnula, ali i dalje tu. Čekaj, jesi ti ne... Ajde, reci, pošteno. Jesi ti neko... Ovo ne sluša policija, sud i to. Jesi li nekog prebio? Ne. Mi se nikada nismo koristili nasiljem u našem radu. Jesi li ti, Mladene, prebio neko? Nisam. Naprosto to je... Pa čekaj, koji ste vi Srbi? Ja sam mislio da će ovdje dođu neki čelik Srbi, neka Dika i Ponos Srbije. Je li vas neko prebio? Ne. Tebe? Ne, mislim da je to samo svođenje na jednu potpuno pogrešnu ravan. Znači, pokušavaju da predstave srpske nacionaliste kao nekakve divljake, kao hordu nekakvih zlikovaca koja valjda nema preča posla, nego ide po ulici i šamara koga mu padne na pamet. Vas dvojica, bre, ne smete da izađete sami na ulicu da nema ovog obezbeđenja koje je došlo s vama. Ne, to nije tačno. Pa čega ne bi smeli da izađete u Knez Mihajlovu? Ne, ja se lično svuda krećem potpuno slobodno i potpuno samostalno. Nikakvo obezbeđenje nemam. Svako može u pola dana da mi priđe. I narodno i prilazi, hvala Bogu. Čekaj, ljudi. A niste smeli u studio da dođete bez ozbiljnih ljudi i svoje zaštite? To nije zaštita, to je prijateljska podrška istomišljenika i prijatelja. Pa oni znaju koliko ste vi slabi da vas treba braniti. Ne, možda znaju koliko sam bitan da treba... Sačuvati. Znači, oni vas čuvaju za dobro Srbije, koliko se razumeju. Prosto pružaju podršku. Šteta što niste videli one demonstracije. Ja sam sedeo u onoj biblioteci na terazi. Ja nikad opasnije demonstracije nisam video u Beogradu. Bio sam tu i 9. marta i oni poslani Vidovdanski sabori i 5. oktobra. Zato što su ove bile i srca. Ta energija koja se pojavila
na ulicama Beograda. Mladost se tu borila iz srca. Borila se ne samo iz političkog ubeđenja, nego iz onog što osjeća. To su novi high-tech nacionalisti. Ja sam gledao mobilni telefoni, tu su iPadi radili. Izađe kordon na Terazijama, vi se raziđete Nušićeva, one dole ulice po onom parku ispod Moskve. Oni malo se pomere, Terazije puno. Čekaj, kako ste vi to radili? Ajde. To zaista mora da je policija naša ili pa nije moglo ruska obaveštajna služba. Ja ne znam ko je to organizovao uopšte, te demonstracije. Suština Gazprom, ko je organizovao te demonstracije? Suština je u tome da niko nije organizovao. Prosto, ono što smo mi hteli kao srpski rodoljubi, to je da se tog dana saberemo na Svetoj liturgiji u Vaznesenskoj crkvi. Režim je to onemogućio. Prekršen je ustav, prekršen je naše versko pravo. Ljudi se naše širom grada raspršeni. Ti si uopšen u crkvi? Ne, ispred. Čak uhapšen sam na Zelenom vencu u pokušaju da dođem do crkve. Nisam čak uspeo da dođem do Vaznesenske crkve koja je par stotina metara dalje. Na Zelenom vencu sam uhapšen. Pre početka bilo kakvih događaja. I šta su ti rekli? Ti si organizator ovih demonstracija. Povući narod sa ulici. Ti si organizator ovih koji će se desiti. Nisu rekli ništa. Šta će ljudi? Gledali su u zemlju. Gledali su u zemlju. Ništa nisu govorili. Šta će da kažu? Sve je jasno i njima i meni. Jasno je ovom narodu. Jasno je svima. Pa čekaj, vi ste ovakva kategorija. Da li je neki ugroženi pripadnik gej populacije? Ima među njima i Grmelja i Mornara, ima raznih. Pokušao da se s vama obračuna? Ja mislim da u ovoj Srbiji ne postoji ni jedan ugroženi pripadnik, nikakav diskriminisani pripadnik te, kako se već zove, populacije. Nisu oni baš svi sekaperse. Da mnogo više diskriminisanih... Prema tome, je se bojiš ti za svoju bezbednost. Mnogo više diskriminisanih i ugroženih ima među srpskim majkama. Među, recimo, trudnicama koje onog trenutka kada odluče da ostanu u drugom stanju i da rode dete, dobiju otkaz. Takvih ima na hiljade i na stotine hiljada u Srbiji. Ja nigde nisam čuo da je neko dobio otkaz zato što je homoseksualac. Ali na hiljade i hiljade srpskih majki je dobilo otkaz samo zato što su želele da rađaju decu. Ja nisam čuo da je bilo koja nevladina organizacija ustala u zaštitu nezaposlenih i gladnih Srba koji su izbačeni iz posla iz tih privatizovanih ili ugašenih preduzeća. Niko ga oni ne interesuju. Sit gladno me ne veruje. I to je tako kako je ovog sveta. Kod njih to važi tako. Pa ne, čak i ovi koji su na vlasti, oni se groze ove srpske sirotinje. Kakvi bi oni vladari bili da smo mi malo bolji Srbi i da je ova zemlja malo razvijenija. Pa očigledno im je potrebna promjena svesti. Ali promjena svesti u negativnom pravcu, u onom pravcu od kojeg to zahtevaju evroatlantski gospodari Srbije. U odnosu na njih i američki predsjednik i predsjednici evropskih zemalja žive skromno. Što je veća beda u nekoj zemlji, to su političari i biznismeni alavi. I oni hoće sve preko noći. Za ono što u Evropi je potrebno 5 generacija da bi se stvorilo, u Srbiji u nekoj mračnoj noći, u nekoj nepogodi prirodnoj, može da se stvori. Evo, ti si živeo u Nemačkoj. Je teško u Nemačkoj se obogatiti. Lakše u Srbiji. Kako nije? Enormno bogaćenje teško je na zapadu. Znači, to je... Srbija je do rada. Lakše je živjeti nekim umerenim životom gde radiš i za svoj rad zaradiš, ali da postaneš tajkun, oligarh, to je tamo gotovo nemoguće. Država kroz porez namiruje svoje potrebe i time kontroliše. Mišo, znaš ti nekog na vlasti? Šta to znači? Na prošloj, sadašnjoj, budućoj. Znam mnogi ljudi, prošloj, sadašnjoj, budućoj. Šta oni tebi kažu? Koji? Pa svi oni. Različite su poruke. Kakve oni tebi direktive daju? Nema direktiva. Za delovanje u srpskom narodu? Nema direktiva. U potpunosti smo samostalni, jer ako se vodimo programom da želimo od Srbije stvorimo suverenu republiku, onda moramo biti autonomni u svom delovanju. A to je lepa priča, ali suverenih država više nema. Ima ih, jer da ih nema, ne bi pokušavali da ih zatruju, da ih unište. Kao što danas pokušavaju sa Srbijom, sa Sirijom.
Sirija je primjer ozbiljne suverene države. Libija je bila to za vreme. Pa i ti prizivaš neku novu nesreću. I ako smo suvereni, da sakrijemo. Pa šta fali Belorusiji sa Lukašenkom? Suverena republika, žive fenomenalno. Nezaposlenost u Belorusiji 0,9%. Prosek nezaposlenosti u Evropskoj uniji 12%. Prosečna nezaposlenost u Rusiji 5,2%. Prosečna nezaposlenost u Nemačkoj veća nego u Rusiji 7%. Čak u Nemačkoj koja je lokomotiva Evropske unije. Libici će Gadafi od blata da prave. Zato što standard kojim je on pružao kao vladar jedne suverene države neće više nikad dostići sa ovim marionetama Zapada. Ne samo Gadafija. Nikad narod Iraka neće živeti kao pod Sadamom Huseinom. Niti Sirijci pod Asadom, niti Egipćani kao pod Mubarakom, niti mi kao pod Titom i Miloševićem. Ne bi se složio sa našim primjerom, ali za ove druge države svakako. Kad ćemo mi živeti u Srbiji bolje nego pod Titom, koji je bio najveći antisrbin? Bio najbolji srpski vladar zato što nije Srbin. S ovim Srbima smo posle probali, nismo se usrećili. Živet ćemo bolje onda kada se vratimo Bogu i sebi. Kada dovedemo u red i svoju duhovnu sadržinu, kada dovedemo u red i svoju političku elitu, kada dovedemo u red svoju vojnu elitu, pa na posledku i ekonomska pitanja. Ali mora se ići tim redom. Najprije zdrava duhovnost, jak moral u narodu, jaka nacionalna svest da svaki Srbin tačno zna šta nam je činiti. Onda iz toga proizlazi zdrava politika. Iz zdrave politike proizlazi jaka ekonomija, jaka vojska, zdrava prosveta i sve ostalo što utiče na blagostanje jednog naroda. Mnogi vaši neprijatelji iz nevladinih organizacija i takozvanih nezavisnih i slobodnih medija šire priču da ste vi ruski plaćenici kao što su oni bili plaćenici američki iz vremena otpora. Oni su i dalje. Zar nisu oni sposobni da... Zar njihova ideja nije pobedila u Srbiji? Ali se i dalje finansira kroz fondove stranih ambasada sa Zapada. Pa oni joj kažu, što ne bi, kaže, nas Zapad finansirao kad finansira i srpsku državu u celu? Što ne bi mi isto? Ko vas finansira? Postoje neke priče da idete na specijalne obuke u Rusiju, da idete u neke kampove pored Moskve, gde vas uče da pucate iz puškomitraljeza, iz topova, iz ne znam kog oružja. Dobro, obojica ste malo osvileni. Znaš šta, da uđete među one učesnike gej parade, ne bi se moglo primetiti ko je koji. Da se ne uvredite, znaš, ali ovo na prvi pogled ovako. Ja sam pucanje učio u Vojsci Srbije, a što se tiče bilo kakvog drugog vida obuke, on je u Rusiji dostupan svakome, a u Srbiji uglavnom nikome. Jer u Srbiji šta god da pokušate da uradite što ima za temu odbranu duhovnog i nacionalnog identiteta ili pokušaj da omladinu vaspitate u duhu naših slavnih predaka, biva odmah posmatrano kao nekakvo neprijateljsko udruživanje i tome slično. E sad, to što mi nosimo košulje, odelca i tako dalje, pa izgledamo fino i uglađeno, to ne znači da nemamo pravo da u svojoj duši budemo ono što treba da budemo. Te propagande srpske, ja koji sam Srbin, meni već je to postalo dosta. Išli ste na specijalne obuke u Rusiji. Pričali su u ovoj emisiji neki tvoji članovi. Ko je išao od Srba na obuke u kampove u Moskvu? Jesu išli članovi obraza? Ja lično nikada nisam ni bio u Moskvi, nažalost. To mi je neispunjena životna želja, da putujem u Rusiju. Čekaj, ti nisi bio u Rusiji? Nisam. Nadam se da ću uspeti to u skorije vreme da ostvarim, ali do sada zaista nisam bio u Rusiji. Pa čekaj, ti ovde krio si jednog čoveka s poternice ruske i ti misliš da će tebe da prime tamo. Mišo, ti ideš slobodno u Moskvu. A tome se pridaje prevelika pažnja. Nema nikakvih posebnih tajnih kampova. Postoji politički kamp Selinger, gde su ljudi iz 1389 išli više godina za redom, ali to je kao... Kako to izgleda? Guča, faktički samo... Pukovnik Cijeh,
Helvi što je u Budimpešti držao obuku za ove otporaše što sad na vlasti u Srbiji. To je bude 50.000 mladih Rusa i gosti iz prijateljskih zemalja gde se uči o međusobnim kulturama, o sredstvima informisanja, marketingu. To je sve javno, dostupno. Tu dođu ruski zvaničnici, drže predavanja. Ko vam je držao predavanje? Razni li, to traje par dana. Znači, je vam Putin držao predavanje? Ove godine Putin, ove godine dolazi u Putin. Bilo je i Medvedev i Putin da drže predavanja, vladike, generali, ali kažem, to je sve javno. To nije to kao CIA što pravi, mislim. Ovo je za omladinu čisto da se ukaže na neke vrednosti. Onda ovo što je Mladen spomenuo, to je u Rusiji dobar dan. Znači, u svakoj opštini postoje vojno-patriotski klubovi gde se deca od 7 godina uče rukovanju puškama, bombama, pištoljima, noževima, da bi im lakše kasnije bila predvojnička i vojnička obuka, pošto oni i u sistemu obrazovanja imaju časove kao što je kod nas postojalo ranije. Tako da to ništa nije tajno, nikakve tajne službe. To je tamo sve javno, dostupno, gotovo svakom zainteresovanom građaninu. Jesi ti video Putina? Uživo ne. Mladene, ti? Uživo ne. Kada Putin dolazi ovde u Beograd, on se video sa našim bajkerima, koji su bratska organizacija njegovim, to su njegovi najbolji prijatelji s kojima on voli da vozi Harley Davidson. Jesi upoznao možda te ruske bajkere? Nisam. Znam dosta srpskih bajkera, ali ruskih nisam. Mada verujem da je reč o sličnim ljudima, to su... Ma nije, oni su prijateljska organizacija sa Rusima. Ti nisi upoznao. U vreme kada je Vladimir Putin dolazio u Beograd marta meseca 2011. godine, nalazio sam se još uvijek u pritvoru u CZ-u, ali tada mi je veliko zadovoljstvo predstavljala činjenica da su Vladimira Putina dočekali članovi obraza u hramu Svetog Save sa plakatima sa Putinovim likom. I da je ceo Beograd, ceo centar Beograda bio izlepljen tim plakatima, koje je učinio, to je za mene zaista... A šta ste vi na tom plakatu? I danas ponosan na svoje saborce i na svoje prijatelje koji su to uradili. U vreme kada je bio najžešći progon, u vreme kada je bilo zabranjeno bilo šta spomenuti o obrazu, u vreme kada ste mogli za bilo kakav vid ispoljavanja svoje naklonosti prema obrazu da odete na robiju. To su istinski srpski heroji. Šta ste vi napisali na tim plakatima? Na tim plakatima nalazio se lik Vladimira Putina na prepoznatljiv način, onako kao što smo to radili ranije i sa Radovanom Karadžićem, Ratkom Mladićem i sa natpisom Srbin. Je Putin veći Srbin od svih drugih Srba? On je rekao... Ne od svih, ali od mnogih jeste. Putin je rekao u razgovorima sa srpskim rukovodstvom, ne mogu ja da budem veći Srbin od dva Srba. Ruski ambasador Konuzin je napravio demonstraciju na razgovorima u Domu JNA kad je pitao da li ovde ima Srba. To je zbog toga što naša vlast u kontinuitetu već godinama unazad misli jedno, priča drugo, radi treće. I kada se nalaze u razgovorima sa Rusima, onda pričaju ono što je Rusima ugodno, a kada odu na zapad, onda pričaju ono što je zapadnjacima i ugodno i ono što i rade, nažalost. Nažalost, uglavnom rade onako kako zapad... Oni misle da je Tito tako uspeo da radi između istoka i zapada i da je jedini komunista koji je pravio svoj komunizam sa ljudskim likom sa američkim parom. Ali je li to moguće danas? Pa Tito je pre svega bio mason i bio je u vrlo bliskim odnosima i sa Winstonom Churchillom i sa vodećim ljudima Zapada onog vremena. Prema tome, sravnjivati njegovu spoljnopolitičku delatnost sa spoljnopolitičkom delatnošću današnjih vlastodržaca, mislim da je potpuno bespredmetno. Pritom, govoriti o unutrašnjoj politici Josipa Broza zaista znači govoriti o unutrašnjoj politici najvećeg srpskog krvnika, čovjeka koji je po dolasku na vlast pobio preko 100.000 ljudi samo u ovoj današnjoj suženoj, skraćenoj Srbiji. Kakvi su ti njegovi naslednici ako je on najbolji srpski vladar pored svega to? Pa ne mislim uopšte da je Tito, da je Josip Broz najbolji srpski vladar. Mislim da je najveći srpski krvnik. Ko je najbolji srpski vladar ako ima nekog dobro? Ima. Naši sveti vladari. Sveti Nemanjići, sveti Lazarevići, Karađorđe. To su svetli primjeri. Kralj Petar I. Oni koji su se
istinski žrtvovali za dobrobit svoga naroda. To je lepo ovako čuti. Međutim, ozbiljni istoričari kažu da Vuk Branković nije izdao na Kosovu, da je srpska renesansa počela sa despotom Stefanom Lazarevićem, koji je bio turski vazal, da je ponekad za Srbiju bolje kad klekne nego kad prkosi. Pa ja se sa tim ne mogu nikako složiti. Prvo, uopšte ne vidim na osnovu čega neko tvrdi da Vuk Branković nije izdao na Kosovo. Sama činjenica da on povukao... To je istorija dokazala. Nemoj da se... Ne. On je povukao svoju vojsku onda kada mu se učinilo da je bitka izgubljena. U školi i u čitanci to nije isto. Druga stvar, sama kosovska bitka i kosovski zavet vezan je za opredeljenje za carstvo nebesko. Dakle, knez Lazar i svi Srbi toga vremena, tog Vidovdana 1389. bili su spremni da polože svoj život za Hrista, za carstvo nebesko. I po tome se to Kosovo odvaja od svih ostalih bitaka u srpskoj istoriji. Vučića Slobodana Miloševića Hagu i tad je svečano objavljeno da Srbija iz carstva nebeskog stupa u carstvo zemaljsko. I to je ostalo na vlasti do danas. Tako je. I to i današnji vlastodržci sa ponosnom ističu. Što je skandal svoje vrste. Neverovatno je da njima svaki javni nastup ili svaki drugi javni nastup mora da bude obeležen time da oni ističu kako je konačno prekinuto sa nebeskom Srbijom, kako je sada na redu zemaljska Srbija i tako dalje. A ne znaju nesretnici da ne postoji zemaljska Srbija bez nebeske Srbije. Da zemaljska Srbija, naša zemaljska otadžbina, otačanstvo, država, može i da propadne, može i da nestane. Ali da nebeska Srbija koju čine milioni i milioni Srba koji su do sada živjeli i umirali za krst časne i slobode zlatnu, nikada ne može da propadne. I da zemaljska Srbija može biti i bogata i snažna i moćna samo onda kada se bude oslanjala na molitvenu i svaku drugu podršku svojih svetih predaka. I kada bude vodila računa i o savremenicima srpskim i o onim generacijama srpskim koje tek treba da slede iza nas. Čekaj, Mišo, šta ti da kažeš da bi ti ukinuli uslovnu. Ja sam spremio za vas jedan poklon od nas, od zloglašenih srpskih nacionalista. Šta je to? Ma, jedna majica koja širi govor mržnje na... Znači, to je govor mržnje. Čekaj. E, hvala ti puno. Slušaj, bi ja smeo da izađem s ovom majicom u Knez Mihajlovu. Izvoli, tebi, brate. Jel bi mene uapsili s ovom majicom? Čekaj, ovaj srpski grb, ja to valja zabranjeno sad, jel? Pa, s obzirom da je orao Nemanjić je vrlo moguće, to je retrogradno. Čekaj, nije... To vraća u mračni srednji vek. Vi ste prepravili srpski grb koji nije... Ovo nije srpski grb. To je grb organizacije 1389. Znači, svako poigravanje sa srpskom zastavom i sa srpskim grbom je krivično delo. I ti si sada na pragu zatvora. Ne možeš ti da crtaš srpski grb kako ti hoćeš. Pa državni organi, ustav su utvrdili kako izgleda srpski grb. Ne možeš svaki Srbi da crta srpski grb kako hoće. Čekaj, znaš ti šta radiš? Može. Kako su mogli kada je bila proslava 200-godišnjice prvog srpskog ustanka pa su napravili nešto što nije ličilo ni na štit, ni na ocila, a o krstu da i ne govorimo. Sećate se kakav je bio nekakav iskaženi znak te proslave. Pa dobro, znači, očigledno, nekome je dato da može to da radi. Ko je na vlasti, on može sve. Kad nisi na vlasti u Srbiji, ti si ništa. Ali vi ste ipak bili jako uzdržani u ovoj emisiji. Ja vas ne mogu prepoznati. Ja nisam čuo nikakav govor mržnje od vas. Izgleda su i vas pripitomili. Ne bi se složio jer mi zapravo nikad nismo ni širili govor mržnje. To je samo stvarana slika od strane prozapadnih medija. Naš govor nikad nije bio drugačiji nego što je sada u ovoj emisiji bio. Ono što mi zagovaramo... A po čemu ste vi tako onda opasni da vas hapse? I vam možda oni možda vas hapse da vam naprave biografiju neku za budućnost. Kao ono druga Tita i ove ostale na robiji, Šešelja, Vuka Draškovića i to. Oni vas za nešto veliko spremaju u Srbiji. Opasni smo zato što smo slobodni ljudi, zato što želimo da Srbija bude zemlja slobodnih ljudi, slobodna zemlja, koja neće zavisiti od stranog gospodara, koja neće
slepo izvršavati naređenja tih gospodara na uštrb sobstvenog interesa. I zato što tu propoved širimo među omladinom, uopšte među narodom, zato što smo dovoljno drski i smeli da se usudimo da veličamo svoj narod, a ne da ga mrzimo, da se ponosimo svojim narodom, a ne da ga stidimo. Zato mora da idemo u zatvor, zato mora o nama se piše u novinama nešto najgore. Ne, ali nemate stila, stvarno. Evo, recimo, vas dvojica. Kad je bila ta gej parada, što ste dozvolili da budete uhapšeni? Da ste se umešali među učesnike gej parade, niko vas ne bi primetio. Po čemu je vas primetio? Ajde. Po čemu ste se vi razlikovali od njih? Nama i nije bio cilj da učestvujemo na toj sramnoj manifestaciji. Nama je samo bio cilj... Što niste bojkotovali gej parad? Što kažete? Što niste bojkotovali gej parad? A što oni nisu bojkotovali sebe? Zašto oni nisu bojkotovali Srbiju, zaobišli Srbiju? Eno im Holandija, eno im Danska. Puna zapadna Evropa njihovih istomišljenika i saradnika. Pa nek tamo rade šta god im je volje. A čekaj, zašto... Neka nas Srbe ostave na miru. Zašto? Jer pazite... Evropa traži gej paradu u Beogradu, a ne traži u Prištini? Zato što je potrebno uništiti srpsku porodicu, zato što je potrebno uništiti temelj srpskog društva. Oni znaju da su Srbi još uvek očuvali svest onome šta znači biti zdrav čovek, šta znači imati zdravo društvo. I zato je potrebno raditi na njenom uništenju. Zato pokušavaju sada da nametnu, to je prethodna vlast činila, sada je taj projekat stopiran, ali vidjet ćemo dokle. Pokušali su da nametnu nekakav novi zakon o porodici, u kojoj bi uveli skandalozne odredbe po kojima, na primjer, vi ako, recimo, dete iz čisto vaspitnih namera, kao i svaki dobronamerni roditelj, šljepnete po turu, vas će odmah optužiti za to da ste izvršili nasilje nad sobstvenim detetom. Istrpaće vas u zatvor, a onda kao što rade u zapadnoj Evropi, dete oduzeti i dati, ne daj Bože, nekakvim istopolnim. Ona omiljena srpska parola da je batina iz raja i zašla. Ko to kaže, odmah ide u zatvor sad u Srbiji? Govor mržnje. Govor mržnje. Ne, radi se samo o tome da postoji nešto što se zove agresivna homoseksualna propaganda. Znači, ja lično ne mogu nikome da zabranim, niti imam ništa protiv toga da svako u svojoj kući i sa svojim privatnim životom radi šta god moje volje. To je njegova lična stvar. I on će imati problem sa svojim savešću, sa Bogom i tako dalje. Ali... Ali problem je kada se pokušava jednom zaista agresivnom, besprimernom, besprizornom kampanjom nametnuti jedan obrazac ponašanja čitavom narodu, a taj narod očigledno ne želi to da prihvati. Čekaj, kad su tebe proglasili za gej ikonu, jesi dobio preko interneta neke primamljive ponude? Ne, nikada nisam imao bilo kakvih problema niti teškoća. Jednostavno, to što oni pišu me uopšte ne zanima. Ja vrlo rado volim tom prilikom da... Navedemo one čuvene stihove. Šta bi dao da si na mom mjestu, da te mrze, da ti se dive? Pušite ispod stola svaki dan. Nemojte na taj način komunicirati, molim vas. Finiste, gospodin mama. To sam ja čuo. Verim da te stalno pizdarije zanimaju. U mojoj reprezentaciji isto ne bi igrali igrači gej orijentacije. Šta je u tome loše? Ne razumijem šta je tu loše. Ja pretpostavljam da je to bila takva izjava. Ja ne vidim čovjeka gej orijentacije koji se ide na barikade, na kopačku, na glavu i tako dalje. Ali da ga vidim kao baletana, kao umjetnika, kao tekstopisca, novinara, apsolutno da. To je, dakle, njihov problem.
A ti, Mišo, jesi imao neke ponude primamljive s te strane? Svakako. Od pozadi neku ponudu jesi primio? Nisam imao. Ne, ja? Ne, znači, svakako. Mislim da je to politički projekat i da to uopšte nije toliko zastupljeno u društvu koliko se nameće. Tako da sumnjam da i u njihovim redovima istinski ima takvih ljudi, koliko zapravo ima finansiranih podbornika iz finansijskih razloga. Da ne širimo temu. Ko zna kuda će nas odvesti? Za večeras toliko. Ovo je bila ćirilica, a ovo će biti grb Srbije kad ovi klinci dođu na vlast.